Dan je lep, to je praznični dan, tradicionalno se on kod nas slavi i obično ovaj praznik vezujemo za podsećanje da svoje mame, bake, supruge obradujemo nekim poklonom ili možda nekim cvetom. Vremenom je dan žena, međunarodni dan žena, negde izgubio tu političku konotaciju, ali ja mislim da je ovo dan kada se treba setiti svih onih žena koje su kroz istoriju, koje su se borile za prava žena, i činjenica je da danas žena ima mnogo više prava nego što su one imale. Sada tradicionalno mi ne slavimo ovaj praznik kao ranije, sve je to zbog pandemije koronavirusom, ali ja se iskreno nadam da ćemo naredne godine biti mnogo opušteniji kada pobedimo koronu i onda ćemo nastaviti tako sa slavljem onako kako smo navikli. Inače, to je jedan lep dan, da vam kažem. E sada, što se tiče položaja žena u društvu, ta borba i dalje traje. Ima tu još mnogo stvari koje treba uraditi i naravno da žene treba da budu te, da budu pokretači, da budu zainteresovani, i prosto mislim da ih treba osnaživati negde. Još uvek je ovo svet muškaraca, još uvek muškarci doživljavaju te neke javne funkcije, rukovodeće funkcije kao njihov prostor koji im sada oduzimamo, a ne svi. Mislim da moramo puno da radimo na promeni svesti i kod muškaraca, a i kod žena. Stvari se menjaju na bolje, ne mogu da kažem, ali ono što je ženama potrebno, to svakako jeste podrška. Prvo, podrška od strane porodice. Dok žensko dete raste u porodici, dok treba ga osnaživati, da se obrazuje, da prosto da može da postane, da roditelj šalje poruku da to žensko dete može da bude šta god hoće, ali da mora da se obrazuje, da vredno radi. Kasnije, vrlo je bitno poslovno okruženje, okruženje muškaraca, je li tako, ta saradnja, i uopšte stav društva je veoma bitan po tom pitanju. Ja nikada nisam planirala da se uključujem u politiku, apsolutno mi to nikada nije bio cilj. Ja sam radila svoj posao pedijatrijski onako kako sam najbolje umjela, a sve ovo je nekako došlo, praktično me iznenadilo, a opet na predlog muških kolega koji su prosto prepoznali da ima možda te sposobnosti, i onda su mi oni praktično otvarali vrata, tako da i ja nisam imala neku, na to ono zacrtate, hoćete da budete to i to, i kao dete i kasnije ja sam htjela da budem lekar, a sve ovo je nekako došlo usput. Žene imaju dosta snage, drugačije su, a prosto i u startu nemamo podjednake te strateške pozicije, znači u startu. Ja se nadam da će postojeći zakon koji je pred skupštinskom procedurom, to je zakon o rodnoj ravnopravnosti, dodatno omogućiti i dati uslove ženama da imaju drugačiji tretman i da mnogo brže napreduju i u svom poslu. I naravno stoji činjenica da smo time što smo se izborile za neka svoja prava, u stvari i mnogo više sebe opteretile, jer i dalje, ako želite da ste uspešna žena u svom poslu, vi morate da se dosta trudite, a u isto vreme ne smete da zapostavite ni svoju porodicu, morate da budete i domaćica, i dobra majka, i suprugu dobra žena, u isto vreme i da se posvetite sebi, tako da to jeste dosta naporno, ali tu nam je potrebna podrška muškaraca, naših supruga pre svega, ne samo za 8. mart, nego i svih 365 dana u godini.